Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Hroniku regiona AVAX televizije. Ja sam Danijela Stojanović, a ovo su vesti za današnji dan. U Lajkovcu je danas održana redovna sednica opštinskog veća opštine Lajkovac. Na 24. po redu sednici opštinskog veća na predloženi dnevni red od 5 tačaka dodato je još 4. Sednica je počela razmatranjem izveštaja rada Zajedničkog centra Solidarnost za 2012. godinu. Prema rečima izvestioca, tokom novembra i decembra 2012. broj korisnika centra je povećan. Centar za socijalni rad beleži veći broj zahteva u pomenutom periodu, a opština Lajkovac je imala razumevanje u vidu pomoći pri radu istog, kaže izvestilac. Prema rečima predsednika opštine Lajkovac, lokalna samouprava će istim intenzitetom pomagati i u narednom periodu. U ovoj godini, u okviru godišnjeg plana i programa, akcenat će biti stavljen na pomoć socijalno ugroženim penzionerima i licima sa najnižim primanjima. Živorad Bojičić, predsednik opštine i opštinskog veća, novinarima je govorio o prioritetima današnje 24. sednice. Opštinsko veće, opština Lajkovac je na svojoj 24. sednici usvojilo nekoliko značajnih odluka. Pre svega ja bih istakao tu, znači, izveštaj o radu Zajedničkog centra za socijalni rad za opštine Ljig, Mionica i Lajkovac, udeljenja u Lajkovcu za 2012. godinu i program rada ovog centra za sljedeću godinu. I iz samog obrazloženja koje je dao direktor centra Milan Jovanović, imali ste prilike da uočite i vidite da se povećao nivo i aktivnosti, a i normalno to je posljedica povećanih sredstava i novih oblika socijalne zaštite koje smo mi praktično krenuli 2012. godine i u 2013. smo proširili sa još nekoliko i dodatnih oblika socijalne zaštite. I sljedeća stvar koja je na redu, to je, znači, geronto domaćice. Znači, sredstva su obezbeđena i jedini problem, jedina primjedba koju imamo i mi sami i sam direktor centra jeste prostor u kome se nalazi centar, i to smo više puta najavljivali, i mi ćemo konačno rešiti problem tog centra. Nama je cilj da u ovoj 2013. godini, do kraja ove godine, kao što smo to uradili i u drugoj polovini 2012. godine, da stavimo akcenat na blagovremeno otkrivanje svih potencijalnih, da kažem, poznacima navoda socijalnih slučaja, i da ne dozvolimo jednostavno da se dogodi jedan nemio događaj koji bi bio vezan za naše sugrađane. I naš zadatak je da, pored one evidencije koju ima centar i gde se nalaze oni stalni korisnici centra, koji ispunjavaju neke formalne uslove, da mi uočimo i druga lica koja su nemoćna, koja su bez staranja, koja nemaju dovoljno sredstava za život i da ih pomognemo. I ja sam rekao jednu ideju, a to je da pored ovih sredstava koja su normalno određena budžetom, koja se odnose na socijalnu zaštitu i određene oblike, da ćemo mi iz naših sredstava koje nam pripadaju po osnovu reprezentacije, odnosno ovih ugostiteljskih usluga, znači u buduće odvajati sredstva za takozvane, znači, ove catering usluge za sva ona lica koja su nemoćna, ne mogu da spremaju hranu, nemaju dovoljno kvalitetnu hranu, gde ima mnogo dece u porodicama, i da će to biti jedan vid doprinosa pre svega mene kao predsednika opštine, a siguran sam da će i moji najbliži saradnici takođe krenuti tim putem, i da će to biti nešto što je dodatno. Trudit ćemo se da neke šire te manifestacije smanjimo u tom obimu trošenja tih sredstava u tom pravcu, da više obezbedimo donatorska sredstva i da to više bude u nekom simboličnom obliku, primereno vremenu u kome živimo, a da ta sredstva koja su već ovim budžetom za 2013. godinu planirana, znači, upravo utrošimo na ove oblike pružanja pomoći, odnosno pojačane ishrane, redovnije ishrane našim sugrađanima koji nisu u mogućnosti da se kvalitetno hrane, pre svega mislim na decu školskog uzrasta, a onda i na ove druge humanitarne akcije. S tim u vezi ja bih rekao da ćemo mi, mediji će dobiti posebnu informaciju, znači u petak 11. maja će biti održan humanitarni koncert koji će organizovati naš kulturni centar,
znači dva naša folklorna ansambla, folklorni ansambl Kulturnog centra Hadži Ruvim i Kulturno-medijsko društvo Ženičar Lajkovac, zajedno sa horovima ova dva društva, držat će humanitarni koncert za prikupljanje sredstava za pomoć našem mladom sugrađanju i ćelija Peri Batićeviću, koji je pre 6 meseci usled posledica saobraćajne nesreće imao teške povrede. On se uspešno oporavlja i u cilju, znači, dalje pomoći, van one pomoći koja je organizovana pred kraj prošle godine, znači mi ćemo organizovati dodatnu pomoć kako bi obezbedili i adekvatnu terapiju za našeg mladog sugrađanja. Cena ulaznice će biti 300 dinara i ovom prilikom ja pozivam sve gledalce, sve slušalce, znači medija sa kojima sarađuje opština Lajkovac, znači da u petak 11. maja u 20 časova dođu u salu, petak 10. maja sa početkom u 20 časova dođu u salu Doma kulture u Lajkovcu i da se odazovu ovom pozivu za humanitarnu akciju i da daju svoj prilog. Nakon sednice veća, predsednik opštine Lajkovac posetio je i parohijski dom hrama Svetog velikomučenika Dimitrija u Lajkovcu, gde je organizovana tucijada za decu školskog i predškolskog uzrasta. Predsednik opštine pozdravio je mališane. Danas je ovde dobra konkurencija i ja vam želim za nas dobru sportsku sreću i da svi pobedite. I predlažem počnemo odmah se raditi. Kao i svake prethodne godine, u okviru učešća u tucijadi, mališanima su uručeni slatkiši i prigodni pokloni. Pod pokroviteljstvom opštine Lajkovac, a u organizaciji ekološkog pokreta Kastrum Brodare na Vrača brdu na Uskrs, organizovana je tucijada. Četvrtu godinu za redom ekološki pokret Kastrum Brodare organizovao je tradicionalnu uskršnju tucijadu uz brojne programske sadržaje održane na lokaciji Vrače brdo kod spomenika Dimitriju Tucoviću. Uskršnja tucijada je organizovana uz podršku opštine Lajkovac. Sve čestitke organizatoru i domaćinu ekološkom pokretu Kastrum Brodare. Iz ćelija i siguran sam da ćemo ove godine, da ćemo ovde i na ovom mestu sledeće godine, u godini kada obeležavamo i 100-godišnicu Kolubarske bitke i Velikog svetskog rata, obeležiti i naš prvi mali jubilej. Danas je praznik života, istinske vrednosti, zato vas pozivam da ga dostojanstveno proslavimo. Nasušna je potreba ljudi da se sabiraju. Bog je stvorio čoveka za sabranje, za zajednicu, za druženje, da podijeli radost sa drugima. Hristos je vaskrsao iz mrtvih da bi sve nas podigao i obnovio za neki život koji je i na ovoj zemlji i ovoj planeti lep i prelep, a tek tamo je još ljepši. Zato treba da se družimo i ovo je divna manifestacija koju su naša deca organizuju i hvala Bogu da je tako. Želim svima od srca radost, susreta, radost druženja, radost gledanja lica bližnjega, koje je, kao što rekoh, nasušna i neprestana potreba svi u nas. Nek ste sretni, Bogom blagosloveni, radosni. Hristos voskrese i radost nam donese, radost večnu i neprolaznu radost koja nije samo od ovoga sveta, nego nam donosi i drugi. Živi bili, Bogom blagosloveni u vekove. Amin. Od srca vam blagodarim na ovoj nenadanoj časti, a ujedno i prilici da postaknem ćelijanstvo u sebi uz dobru veru da je svaki ovog sveta čovjek ujedno i ćelijanac ukoliko je častan i za života rešen da nikome zlo ne pomisli. Razumevam sabornost ovog dana kao duboki naklon našoj tradiciji, ali i kao postavljanje temelja za ono što potomcima možemo da ostavimo, da bi nas po dobru pominjali. Ćelije se bez ovog mesta, Vrače brda, nekadašnjeg igrališta, zamisliti ne može, a ni bez Kolubare celog sveta slavne, kao ni bez manastira Svetog Đorđa, a tu je, bogme, još toga čime se možemo podičiti, kao, na primjer, tragovi rimskog naselja, kao svedočanstvo da je ovaj deo Šumadijske Kolubare odvajkada bio ljudsko stanište. Ponosan sam što ste se opredelili da čuvate i unapređujete ćelijanske znamenitosti, pritom mislim na već pominjano ekološko društvo, a starat ću se da tome i sam koliko mogu doprinesem, po čem ovo brdo obavezuje, stoga što će naskoro biti iza bitke 100 godina, iza bitke koju su ćelijanci kad omane godina na svojim njivama zaticali više gelera nego kukuruznih lipova.
Želim vam, dragi i poštovani, sreću i zdravlje. Uz uskršnji pozdrav, Hristos vaskrse. U okviru programa četvrte tradicionalne uskršnje tucijade održano je takmičenje za najtvrđe jaje i za najlepše, takmičenje u tradicionalnim igrama, nadvlačenje konopca, bacanje kamena s ramena, a ove godine obezbeđeni su i animatori i pokloni za decu, kao i nagrade za pobednike. Opštinski odbor Srpske napredne stranke Lazarevac četvrtu godinu za redom uskršnje praznike obeležio je na štandu u Karađorđevoj ulici podelom uskršnjih jaja. Opštinski odbor Srpske napredne stranke u Lazarevcu već tradicionalno za uskršnje praznike sa ugrađanima na prigodnom štandu organizuje podelu uskršnjih jaja, a tom prilikom čelnice ove stranke uputili su čestitku za najradosniji hrišćanski praznik. Obeležavali smo ga i to smo bili opozicija, sada smo u poziciji vlasti. Poruka ono koji svaki građanin opštine Lazarevac očekuje, a to je koji želimo iz prvo sebi, a želimo i drugima puno zdravlja, što je mi danas i najpotrebnije, puno sreće, ljubavi, razumevanja. Mi kao stranka potrudit ćemo se da svi građani opštine Lazarevac obezbedimo malo bolje uslove života, da im obezbedimo mogućnost da se zaposle, da imaju određeni prihod, da sa poslom imaju više zdravlja, više sreće, više ljubavi u porodici, da nas budemo malo više brojniji, nekako kako gledamo ovu sliku, sve nas je manje, a trebalo bi da se malo više družimo, da budemo malo uspešniji kako na privatnom, tako i na poslovnom planu. Srpska napredna stranka u Lazarevcu četvrtu godinu već za redom od njenog osnivanja za Vaskrs organizuje štand gde se dele promotivni materijal, odnosno čestitka uskršnja građanima opštine Lazarevac i tradicionalno po pravoslavnom običaju uskršnja jaja. Ja bih ovaj put želeo da čestitam svim sugrađanima, bez obzira kojoj političkoj partiji pripadaju, Hristos Vaskrse, praznik, jedan od najvećih praznika u srpskom pravoslavlju. Na štandu u Karađorđevoj ulici aktivisti Srpske napredne stranke su delili flajere, a sugrađani su mogli da dobiju informacije o stranačkim aktivnostima. A deljenje uskršnjih jaja na štandu kod Rudarske česme 5. maja na Uskrs organizovao je opštinski odbor Demokratske stranke Srbije Lazarevac. Članovi opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije Lazarevac uputili su čestitke sugrađanima i podelili uskršnja jaja i obeležili na taj način praznik koji simbolizuje život i nadu. Drago mi je što vidim da su još neke političke opcije na lokalu izabrale da slede naš primer. Ja zaista ne bih ukaljao ovaj praznik time što ću da pošaljem neku političku porugu našim sugrađanima, samo ću im čestitati Vaskrs i poželjeti im da ga provedu sa dragim osobama kao što je i običaj. U prisustvu brojnih zvanica i članova kolektiva, javno preduzeće za komunalnu privredu obeležilo je krsnu slavu Đurđevdan. Lomljenje slavskog kolača obavljeno je u direkciji preduzeća. Obeležavanju krsne slave komunalnog preduzeća prisustvovalo je sadašnje rukovodstvo, kolektiv, bivši direktor, a sadašnji predsednik opštine Dragan Alimpijević, direktori Kolubare Građevinar, Toplifikacije i Radio Lazarevca, saradnici i prijatelji preduzeća, kao i brojni mediji. Že dobrije svadačestvo vaše i vjenčaše sija, molite si jako gospodu, mučenikov radovanije, i že propovje trojica jedino sušnaja. Vostokim ja jemu, jego že veličajuše djevu ublažajem. Hristos, sve nas, Hristos je među nama, jeste biće. Hristos je među nama, jeste biće. Javno preduzeće za komunalnu privredu Lazarevac danas, kao i svake godine, slavi Đurđevdan kao svoju krsnu slavu. Kažite nam prvo, ko su danas vaši gosti i ko je prisustvovao svečanom lomljenju kolača u prostorijama preduzeća? Najpre da čestitam uskršnje praznike svim vernicima pravoslavne vere, zatim Đurđevdan svima koji slave Đurđevdan i
pre svega mojim radnicima, radnicima komunalnog preduzeća. Želim sve najbolje radosti i veselje i sreće u budućnosti. Danas je u prisustvo znači, predsednik opštine, direktor toplifikacije, direktor građevinara, komunalne inspekcija, svi pozvani uglavnom su se odazvali i uveličali ovo naše, ovu našu proslavu. Bila je ovo i prilika da se govori o dosadašnjem poslovanju, ali i svim predstojećim aktivnostima preduzeća, koje je okosnica našeg grada. Lomljenjem slavskog kolača u prostorijama stranke, opštinski odbor Demokratske stranke Srbije Lazarevac obeležio je krsnu slavu Svetog Georgija. Smrti, smrti, smrt oprav, Isušim ogrobje živo daroval. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti, smrt oprav, Isušim ogrobje živo daroval. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti, smrt oprav, Isušim ogrobje živo daroval. Jako pleni sloboditelj i niši zaštititelj. Prostorije opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije u Lazarevcu juče su bile pretesne za sve uvažene goste, članove, prijatelje, ali i simpatizere stranke. Kao i svake godine i ove, opštinski odbor Lazarevac lomljenjem slavskog kolača obeležio je krsnu slavu Svetog Georgija. Pozvani su kao i uvek svi predstavnici drugih stranaka, bez obzira da li su deo vlasti ili opozicije. Kao što znate, na slavu je svako dobrodošao i svako ko je došao da nas ispoštuje, hvala mu. Ja se izvinjavam u ime predsednika opštinskog odbora, gospodina Milana Radojičića, on je bio sprečen, nije mogao da prisustvuje, ali tu smo mi da nadoknadimo. Saša Avramović istom prilikom čestitao je slavu i građanstvu. Želim da čestitam slavu svima koji danas slave svoju krsnu slavu Svetog Đorđa. Čestitkama se pridružio i predsednik omladine opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije Lazarevac. Ja bih pre toga i čestitao veliki naš praznik pravoslavni Vaskrs koji je juče bio. Nisam imao prilike, ali eto, danas je, da kažem, drugi dan Vaskrsa i idealna prilika da svim našim sugrađanima čestitamo Vaskrs i da svim našim članovima, prvenstveno omladincima, članovima odbora, takođe i našim opet sugrađanima koji danas slave, čestitamo slavu i u nadi da ćemo sledeću već dočekati u nekim boljim okolnostima. U prisustvu brojnih gostiju i opštinski odbor Demokratske stranke Lazarevac u svojim prostorijama obeležio je Đurđevdan. Svoju krsnu slavu Svetog velikomučenika Georgija opštinski odbor Demokratske stranke Lazarevac proslavio je u prisustvu članova stranke i brojnih gostiju predstavnika javnog i političkog života svečanim činom rezanja slavskog kolača. Molite se jako Gospodu. Ovo je po tradiciji Demokratska stranka godinom već slavi. Pozvali smo sve političke strukture i od naše koalicije pa sve stranke koje su u našem lazarevačkom parlamentu, grupe građana. Vidite, atmosfera je predivna, dosta ljudi i treba se družimo u interesu svih ovih, naravno, i nas samih i samih građana opštine Lazarevac. Ako napravimo neku paralelu, 6. maj prošle godine i ove godine, gde je mesto i uloga opštinskog odbora Demokratske stranke u Lazarevcu? Znate sami da smo u koaliciji, koalicija je stabilna i čvrsta, radimo punom parom, dosta projekata smo osmislili, nešto se radi, znate sami, to postavljamo ulice. Najbitnija stvar je da krenućemo sa asfaltiranjem i radom Stoličkoj ulici, Mirović, tako da dosta posla. Ovi dana se potpisuje ugovor sa BVK u vezi djevanja sena opštine Lazarevac i Vrbovna. Koliko imamo para, uspeli smo negdje oko 110 miliona para od grada da dobijemo za asfaltiranje na teritoriju opštine Lazarevac. Znate sami da je kriza svuda, tako da što imamo para, raspoređujemo, pokušamo još na razne načine da se snađemo kako bi došli do nekih investicija.
Predsednik opštinskog odbora Demokratske stranke Lazarevac Zoran Lučić istakao je dobru saradnju sa gradskim odborom ove stranke u kome slede izbori 8. juna. Vidjet ćemo ko će se kandidovati, pa na osnovu te kandidature mi ćemo doneti odluku koga ćemo da podržimo. I smatram da dugo godina funkcionišemo i imamo jednu fantastičnu saradnju i očekujemo da naš opštinski odbor zauzme jednu bitnu figuru, da bude bitna figura u gradskom odboru. Kažem vam, saradnja je za sad dobra, sigurno treba biti još bolja, a dobit ćemo samo na taj način ako svoje ljude budemo gore u gradu, odnosno u gradskom odboru i postavili i zajedno radili nismo zadatku da Demokratska stranka bude još stabilnija i još čvršća nego što je bilo u proteklom periodu od izbora od 2012. pa do sada. U narednom periodu aktivnosti opštinskog odbora Demokratske stranke u Lazarevcu biće intenzivirane. Na zahtjev gledalaca televizije AVAX još jednom repriziramo snimak sa konferencije za medije, održane 29. aprila u Medija centru u Beogradu, a povodom osnivanja novog sindikata Elektroprivrede Srbije. U pres centru u Beogradu je 29. aprila sa početkom u 10:30 održana konferencija za medije povodom osnivanja novog sindikata Elektroprivrede Srbije. Naime, radi se o konfederalnoj organizaciji sindikata EPS-a koja je izvanično počela sa radom 19. aprila i okuplja slobodne i nezavisne sindikate koji deluju u EPS-u i njegovim zavisnim privrednim društvima. Organizacija je nastala sa ciljem da aktivno učestvuje u transformaciji EPS-a koja predstoji u skladu sa Zakonom o energetici i zaključcima vlade Srbije. Prvi se prisutnima obratio Dragoljub Ljubičić, predsjednik izvršnog odbora Konfederalne organizacije sindikata. Dobar dan svima, ja vas pozdravljam u ime KOS-EPS-a. KOS-EPS je 19. aprila upisan u registar sindikalnih organizacija rešenjem Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike. KOS-EPS je nastao potpisivanjem sporazuma 5 sindikalnih organizacija koje su delovale u svojim privrednim društvima u okviru Elektroprivrede Srbije i to Sindikat smenskih radnika PDTENTA, Nezavisni sindikat Elektrodistribucije Beograd, Sindikat radnika Elektrodistribucije Beograd, Sindikat nezavisno SD Jugoistok Niš i Sindikat nezavisnost Kolubara. Prostim zbrajanjem broja članova, ovaj konfederalna organizacija u ovom trenutku broji oko 2000 članova i nastao je inicijalni povod za okupljanje naše je način na koji su potpisani kolektivni ugovori Elektroprivredi Srbije bez pregovora, bez učešća zaposlenih i bez učešća i obaveštavanja sindikata koji nisu pripadali sindikatu radnika Elektroprivrede Srbije. Kolektivni ugovori su potpisani u 11 privrednih društava, u privrednom društvu termoelektrane Nikola Tesla nije, zato što sindikat smenskih radnika koji je tamo reprezentativan sindikat nije hteo da potpiše kolektivni ugovor koji u sebi ne sadrži način rešavanja viška zaposlenih i ne sadrži metodologiju. Ono što je za EPS karakteristično od 2000. godine na ovamo, to je potpuno urušavanje tarifnog sistema, ali ne tarifnog sistema u ceni struje, nego tarifnog sistema u vrednovanju rada. EPS od 2000. godine na ovamo, čak i pre toga, je ušao u fazu transformacije i ta faza nikako da se završi, međutim, sada, koliko god to izgledalo da se ništa ne dešava, u EPS-u se zaista puno toga dešava, ali se sve dešava pod velom tajnosti. Taj veo tajnosti najviše se odnosi na studije konsultantske kuće Arthur D. Little i u odnosu na te studije se i radi restrukturiranje EPS-a, a u skladu sa Zakonom o energetici i kada se malo bolje pogledaju ti zakoni i uporede izukrštaju informacije koje stoje, odnosno zakonska rešenja u Zakonu o energetici, zakonska rešenja u Zakonu o javnoj svojini i odlukama vlade, zaključcima vlade Srbije, onda možemo da budemo zabrinuti za budućnost EPS-a i zbog toga je nastala Konfederalna organizacija slobodnih sindikata, jer pokušavamo da se nametnemo kao aktivan učesnik u procesu restrukturiranja EPS-a, da se nametnemo kao pravi partner koji može dati
odgovore, ali i postaviti pitanja, a sve u cilju zaštite imovine ovog najvažnijeg preduzeća u Srbiji. Elektroprivreda Srbije je najvažnije preduzeće u Srbiji i ova grupa ljudi se dugo bavi sindikatom, nije se slagala sa politikom sindikata radnika Elektroprivrede Srbije, jer je sindikat radnika Elektroprivrede Srbije aktivno učestvovao u svim ovim odlukama, ali o tim odlukama niko ništa ne zna zato što nema transparentnosti u donošenju tih odluka. Zatim je prisutne pozdravio i govorio Milovan Ranković, jedan od potpredsednika izvršnog odbora Konfederalne organizacije sindikata EPS-a. Pa sama činjenica da smo mi ušli u jednu zonu transformacije, da smo korak od Evrope, mi hoćemo da vrednujemo taj evropski sistem kad je energetika u pitanju i vi danas imate sigurno grupu koja je najjača za tranziciju u jugoistočnoj Evropi. Ja sam imao te reference, ja sam lider 12 zemalja jugoistočne Evrope, tako da znamo sve u što je se ušlo. Očekujemo od vas novinara, sljedeći put vas bude ovdje 30, očekujemo da stup srpske privrede koji je bio prošlost, sadašnjost i budućnost i razvoja privrede dobije uvažavanje i još jednom samo da kažem, žao mi je što ovdje intelektualna elita u ovoj zemlji adekvatno ne odgovara na sve što se dešava. Insistirat ćemo da od današnjeg sastanka, od današnjeg nastupa ni jedan element više ne može da prođe bez građana ove Srbije kome pripada pravo da znaju šta se dešava sa stubom srpske privrede. Evo imate priliku, ja sam onaj bata koji je s ovim ljudima oborio gospodina Uskokovića, posle 5. oktobra narod nije tražio smenu Miloševića, on je tražio više pravde i borba protiv kriminala i korupcije. Oborili smo Skokovića koga su čuvali sa trojica sa automatima, koji je uzeo 33 stana i kuće, koji je imao stan u Parizu i bojim se da ćemo morati brzo da mu se izvinimo jer on je bio obdanište za ovo što se posle toga dešavalo. Krenut ćemo, znači napišite slobodno, gospodin Vučić nije, Aleksandar samo danas, di ćemo Srbiju na noge, di ćemo sve gradove, tražit ćemo ko je dao sebi za pravo da se ovo radi sa imovinom kapitalom. Ako su svi bili pošteni i ako su svi bili čestiti, vidjet ćemo da li je EPS bankotirao ili nije, vidjet ćemo šta se dalje dešava i ono što je najvažnije, što se ovog momenta dešava. Vidjeli ste da pojedini direktori, recimo iz nekih kao što je Srbijagas, čak ne dozvoljavaju da se uđe u korupciju. Mi smo bili imali agenciju za borbu kriminala i korupciju u EPS-u. Dobro znamo šta je se dešavalo do 2002. godine i dobro znamo šta se danas dešava. Slobodno napišite, znači mi smo krenuli, više se niko neće kriti pod mantilom Aleksandra Vučića i pod njegovim sakom, on više nije sam, imaće aktivne borce za borbu protiv kriminala i korupcije koja je ubila moral, dostojanstvo i vrednosti sistem. Danas sam pročitao jednu pravu katastrofu u Blicu. Kaže, ne možemo mi da upravljamo javnim preduzećima, morat ćemo da ih prodamo. Znate šta? Mi imamo kapacitet, inženjere, majstore, poslovođe, sve imamo. Ako ne može oni koji sebi daju pravo da sa tim upravljaju, da rade, mi možemo. Mi možemo i mi znamo i mi hoćemo. Ja ne bih otvarao pitanje oko ovih dokumenata, socijalni dijalog, partnerski odnosi su nažalost utemeljeni na dokumentima koji su uništeni u ovoj zemlji, više nema pravila igre oko toga i zamislite da nije bilo ni sindikata, nije bilo nikog. Da li bi moglo da se desi da zemlja bude opljačkana, da bude poražena, da budu veliki tajkuni, da je bilo sve o sindikalizma? Ovdje nema sindikata u ovoj zemlji puni 10 godina, to slobodno napišite. Je li iko pitao nekoga otkud tebi borazeru tolike pare? Ko zadužio je zemlju? Gdje je danas zemlja? I samo da vam kažem još jedan podatak, namjerno odlaganje tranzicije, kupovina vremena da se zaduži zemlja, zaduži preduzeće i da mi dođemo u situaciju da ne možemo da funkcionišemo. Mi ćemo brzo angažovati naše prijatelje doktora nauka, angažovat ćemo naše prijatelje iz cijele jugoistočne Evrope gdje smo bili lideri tih organizacija u borbi za njihova prava i imamo prohodnost i prema Briselu za rješavanje mnogih problema. Tako da ćete vi imati priliku da sam u našim delovanjima, naš osnovni zadatak jeste da EPS-u bude bolje, da EPS stane na noge, bez tržišnog EPS-a nema tržišne ekonomije. Ako nema EPS-a, nema Srbije. To je druga poruka, ako izgubimo EPS, izgubili smo našu Srbiju, evo mi smo spremni da damo i deo našeg života, čak i više od toga da nam sutra deca i unuci ne
ništa nam se ne ruže. I slobodno recite, imamo dve mogućnosti da nas deca zaborave i da nas unuci pamte. Na imamo taj kapacitet i za liberalizaciju, deregulaciju, privatizaciju, restrukturiranje, korporatizaciju, za kompletni socijalni dijalog. Mi i kako se to rešava kroz socijalni akcijni plan energetske zajednice koji je Srbija potpisala u Beču 2007. Nažalost nije ga implementirala zato što to mora da nosi određenu istinu, javnost, transparentnost. Drugi potpredsednik Miroslav Veličković se također obratio okupljenima. Ja jesam bio jedan od učesnika kada smo uspeli da pre 10 godina, kada je sva ova priča krenula sa javnim preduzećima, da se dođe do završetka restrukturiranja. Znači, što se tiče EPS-a, naravno, to je taj program Artur Trutl. Tu je, naravno, bio Telekom, bila je tu NIS, bila su tu, naravno, Galenika i JAT. I mi smo se tada dogovorili, znači, sindikati su se tada dogovorili i ujedinili smo se oko jedne priče, upravo o kojoj je sada govorio moj kolega Ranković. Znači, mi smo želili da ta priča mora da se otvori pred građanima Srbije, jer to je okosnica tih pet preduzeća koje su još tada ostala da nisu privatizovana i pred kojima se je postojala takva pretnja da će se privatizovati, a možete samo da zamislite kako se vršila privatizacija i da je to bila jedna opšta pljačka u ovoj elektroprivredi. Mi smo na neki način tada uspeli da malo to zaustavimo i evo sada smo ponovo na toj nekoj priči da se ta preduzeća završi restrukturiranje tih preduzeća. Neka su naravno već privatizovana, znate da je to NIS, sa Telekomom se radi šta se radi, upoznate ste sa time, a mi smo ovde da branimo i dalje, da branimo svoj EPS i EPS građana Srbije. Ono što je osnovna priča bila tada kada smo to hteli i kada smo prikupili 500.000 potpisa za samo 3 dana, gde smo dobili ogromnu podršku građana, vi znate šta je otprilike 500.000 glasača i koji bi to procenat bio. Mi nismo nikakva politička partija bili, niti to želimo da budemo samo sindikati i da branimo ovu imovinu građana i našu ličnu imovinu. Znači, mi smo tada uspeli da dobijemo tu podršku, ušli smo u parlament i doneli smo zakon. To je bio presedan uopšte u tom parlamentarizmu u Srbiji, da se jedan predlog zakona, na predlog građana i nas zaposlenih donese. Taj zakon, nažalost, jeste donet, ali nije ispoštovan. Znači, svi rokovi za sprovođenje tog zakona su prošli. Zbog čega? Upravo, znači, osnovni cilj je naš bio da građani dobiju deo akcija, da uđu u priču i da rešavaju priču tih javnih preduzeća, a posebno se nas, naravno, iz EPS-a interesovala Elektroprivreda Srbije. Ta priča je morala da bude po tom zakonu završena još 31.6.2010. godine, mi smo danas u 2013. Znači, neko je odgovoran zbog čega se čak i ti zakoni ne poštuju. Naravno, čekao se zakon o svojini, koji je takođe veoma pogluban za nas. Čekao se zakon o energetici, on je donet još pre 3 godine, i da bi se sada preko tih zakona u stvari završila priča oko tog restrukturiranja EPS-a. Mi želimo da ponovo javno zatražimo poštovanje tih zakona. Svih oni su doneti, između ostalog i tog zakona koji je donet na zahtev građana Srbije pre svega, znači, i nas, naravno, zaposlenih i bivših zaposlenih. Smatramo da ako ta priča postane javna, transparentna, da ćemo uspeti da spasimo ono što se sada već spasiti može, obzirom da smo imali amandmani na taj zakon o energetici i na zakon o svinjama, oni nisu prošli i sada smo tu gde jesmo. Eto, to bih ja samo da malo pojasnim taj segment i želeo bih da stvarno ponovo građani Srbije. Ponovo, evo, pojavio se jedan sindikat koji je upravo iz svih tih razloga koji su već navedeni, a ovo je jedan isto od njih, znači da znaju da i građani Srbije više nisu sami, da ćemo mi pokušati da na svaki način želimo pomoć vas, novinara, naravno bez vas je to nemoguće, da budemo otvoreni prema narodu i da se javno završi to restrukturiranje EPS-a, koje je neminovno, ono mora naravno da pretrpi svoje, jer činjenica je da smo svi mi, kao i građani Srbije, mi zaposleni, bili zatečeni da nam se, recimo, pri kraju protekle godine kaže da je EPS pred bankrotom. Znači, mi stvarno želimo da znamo da li jeste, ali ne samo mi, nego naravno i svi građani Srbije. A imamo dovoljno znanja, dovoljno snage, dovoljno stručnjaka na svim nivoima, znači u EPS-u, i spremni smo i želimo da stvarno učestvujemo u tome i spasimo taj EPS kao najveće blago ove države i ove Srbije. Članovi izvršnog odbora Zoran Timotijević i Dragan Teofilović su takođe uputili na značaj postojanja novoorganizovanog sindikata. Generalno, živimo svi u ovoj Srbiji koje su potrebne reforme i mi od reformi ne bežimo, međutim,
vole bi da te reforme budu transparentne, da budu javni, da znamo šta stoji za tih reformi. Jer mi više nemamo prilike da pravimo neke nove reforme i da opet čekamo neke druge izbore i tako dalje, tako dalje. Prosto živimo u ovoj Srbiji i ovoj Srbiji treba nešto bolje. Nažalost, do sada smo imali raznorazne primere da u ovom EPS-u nije dobro rađeno, da su se informacije sakrivale, da javnost nije bila upoznata na vreme. Mi kroz ovu konfederalnu organizaciju slobodnih sindikata želimo da narod Srbije zna tačno šta se dešava i šta treba raditi. Ako znamo da je EPS nosilac privrede bio, što rekao i moj kolega Ranković, i bio i treba da bude u budućnosti, onda treba da se postaramo svi da ovom EPS-u omogućimo da i dalje ostane lider u regionu. Ne bismo volili da prođemo kao druge elektroprivrede u našem regionu za koje znamo da su prošle loše, kao što je recimo Bugarska. Želimo da malo zaštitimo i naš narod koji radi u tom EPS-u, jer prosto dosta ljudi u Srbiji zavisi od EPS-a. I želimo da ih zaštitimo na jedan način da oni budu sigurni u svojoj kući. Nažalost, danas imamo već primere da se ljudi teraju u penziju prisilno, da se premeštaju neka druga radna mesta. To, nažalost, nigde nije prezentirano u javnosti i mi ćemo kao ovaj sindikat da stanemo iza tih radnika i nećemo dozvoliti da se na takav način šikaniraju, naročito što su to stručnjaci, ljudi koji rade na odgovornim radnim mestima i mi nećemo prosto dozvoliti da se to radi s njima. Znači, oni su trebali budu prepoznati kroz višak zaposlenih koji, nažalost, nije stavljen u kolektivni ugovor, o čemu je pričao i kolega Ljubičić, i kao takvi ne mogu da se prepoznaju, samim tim mi jasno stajemo uz njih u ovoj celoj priči. Ja sam Dragan Teofilović koji je hapšen 2004. godine, kad je bilo frka sa Oskokovićem. Znači, imali smo krivične prijave na Zveterica i to je sve prošlo. Znači, Ilić nam je izjavio da je samo 10% nađeno što smo mi pronašli, samo 10% je nađeno. Znači, pitajte Boga koliko ima, znači puno ima. To je prošlo, nema veze. Idemo dalje ovako. Pet distribucija imaš u Beogradu, odnosno u Srbiji. Pet distribucija koje se uplaćuje mesečno, 20 milijardi se uplaćuje. 20 milijardi. Znači, finansije su vjerojatno dobre, a urušavanje vjerojatno ide nekim drugim tokovima. Znamo da je 2002. godine British Electrica vlada je lično dala 1 milijardu funti da bi njihov sistem opstao. To treba znati i to treba se napiše. Sada isto mi to radimo, znači imamo iskustva susjedne zemlje, šta se radi, kako se radi i to vraćamo. I onda se to elektroprivreda kupi, ponovo se vrati u državne ruke, što će to biti vratno i sa nama. Uputit ćemo lično Aleksandru Vučiću, znači tražit ćemo prijem kod njega i da kažemo, što je rekao kolega Ranković, da nam samo da 3 meseca ovom timu, vidjet da ćemo napraviti elektroprivredu najbolju u Evropi. Samo 3 meseca da, znači da mu budu savjetnici. Zaključnu reč dao je predsednik izvršnog odbora KOS-a Dragoljub Ljubičić, a potom su odgovarali na pitanja novinara. Kolege su prišli pa ispada da se namećemo mi da vodimo elektroprivredu. Ne. Mi smo sindikat i mi smo tu da zaštitimo svoje članove i svoje radnike. Sindikati treba da budu korektivni faktor. Mi nismo neko ko insistira da sve ostane kako jeste. Ne preduzeće koje je neefikasno, treba da učini nekakav postupak restrukturiranja, reorganizacija, da bi postalo efikasno. Ali ono na čemu insistiramo je da ne može efikasnost jednog preduzeća ići samo preko troškova ušteda na radnoj snazi. Postoje raznorazni menadžerski zahvati koji dovode do efikasnijeg preduzeća. Ne može da se efikasnost provodi samo tako što ćeš da proglasiš nekakav višak zaposlenih, što ćeš veštački da predstavljaš sliku o manjem broju zaposlenih, što ćeš da imaš uposlenih mnogo radnika preko agencijskog rada, duše i cela Evropa ima problem sa agencijskim radom, pa je i u Srbiji to je vrsta rada preko uslužnih firmi, gde zaposleni postaju polako moderno roblje, jer te uslužne firme koriste sve finese i zakona o radu, prekidaju radne odnose posle 6 meseci na 1 dan, pa se naprave raznorazne kršenja zakona. I ova sindikalna organizacija će insistirati na tome da zakon koji je donet mora da se primenjuje, pa i zakon o radu takav kakav je, jer samo neprimenom zakona o radu
u Elektroprivredi Srbije napravljene su ogromne u evrima milionska šteta preduzeću, gde su samo advokati u Lazarevcu postali bogatiji za desetak miliona evra po osnovu presuda za neisplaćivanje smenskog rada, gde je neki dan, to moram da osvrnem, Ustavni sud Srbije doneo odluku po ustavnoj žalbi za grupu zaposlenih iz Tenta, to je da za ne poverovati. Ustavni sud je doneo odluku da su podnosioci ustavne žalbe zaista u pravu i doneo odluku da su oni u pravu, da su im narušena ljudska prava zbog toga što su osetili nesigurnost u pravnom sistemu Srbije, jer su okružni sudovi na teritoriji Republike Srbije i apelacioni sud imali različitu sudsku praksu. I to je Ustavni sud uradio da bi ti radnici izgubili pravo da se žale sudu za ljudska prava u Strasburu, jer im presudio da je doneli su odluku da su im narušena ljudska prava, ali u materijalnom smislu kao nisu oštećeni, jer to nije smenski rad. Po presudi suda za ljudska prava u Strasburu, EPS će doći tek u tešku situaciju, jer 6 godina ili 7 godina se vode na hiljade sudskih procesa po osnovu naknade za dodatak za rad u smeni. I zbog toga smo mi napustili sindikat EPS-a, jer sindikat EPS-a rešava problem tako što traži da se izbriše taj dodatak iz zakona o radu. Mi smo upisani u registar, odradili smo dosta posla oko dalje reorganizacije, tražili smo posla, uputili smo i našem poslovodstvu pismo u kome smo tražili prijem da otvorimo ove teme, ali i da dobijemo uslove za rad. Ti uslovi za rad pretpostavljaju kancelariju u nekoj od zgrada, tehničke uslove za rad, kancelariju u EPS-u, i tada ćemo krenuti u dalju medijsku priču. Do tada možete se preko sajtova pojedinačnih sindikalnih organizacija, moj sindikat, kome ja pripadam, sindikat smenskih radnika, ima jedan izuzetan sajt, vrlo posećen i vrlo aktivan sajt, tako da i ova konferencija štampu današnja, kad dobijemo mail, to ona će biti postavljena tamo. Onda sindikat Nezavisnost ima svoj sajt, Nezavisni sindikat Elektrodistribucije Beograd ima svoj, svi imamo svoje sajtove i na tim sajtovima sada radimo. Imamo ovu neku, još nismo se tehnički opremili da bi imali kancelariju, ali to nadam se za 9. maj je zakazan sastanak kod direktora Elektroprivrede Srbije, pa ćemo tada otvoriti to pitanje, dobijemo uslove za rad. Ukoliko ne dobijemo od njih, mi ćemo iz svojih sredstava obezbediti sebi kancelariju u Beogradu i to će biti centrala. Da li imamo pitanja? Da li konkretno možete da kažete šta su vaši zahtevi? I u vašoj organizaciji, da li je to tih 5 reprezentativnih sindikalnih organizacija? Konkretno šta su naši zahtevi? Naši tražimo partnerski odnos, učešće, aktivno učešće našeg sindikata u svim odlukama koje se budu donosili na temu restrukturiranja, reorganizacije preduzeća, korporatizacije i svega što to takve odluke donose. Mi još uvek nismo reprezentativan sindikat na nivou EPS-a, jer brojimo 2000 članova. Ja očekujem da ćemo za mesec dana postati reprezentativan, jer još ima slobodnih sindikata u okviru EPS-a koje pozivamo da nam se priključe, i čim budemo uvereni da imamo dovoljan broj članova, to je 10% od broja za ukupno zaposlenih u EPS-u, mi ćemo tražiti i zahtevati da se utvrdi reprezentativnost našeg sindikata na nivou EPS-a. Što se tiče privrednih društava i delova, sindikat smenskih radnika jeste reprezentativan sindikat u privrednom društvu Termoelektrane Nikola Tesla, sindikat radnika Elektrodistribucije Beograd, Sred Beograda jeste reprezentativan, Nezavisni sindikat nije, ali će doći do reprezentativnosti preko KOSEPS. Koliko treba da imate članova da biste bili reprezentativni? Pa prvo moram da znamo koliko uopšte ima zaposlenih u EPS-u. U EPS-u u ovom trenutku ima 33.000 zaposlenih, znači treba 3.300. Nezavisni, ovo što je bila afera u ovome
u Kolubari, ili ima to veze neke, ovaj, ne. Nije to taj? Ne. Ovo je nezavisni sindikat elektrodistribucije, čena veze sa nezavisnim sindikatom. Mislim, nema onaj kolubarski, onaj što se spominjao, nezavisni. Ne. Evo tako? Ne, mislim, samo zbog toga, čisto, ne, znam, pojavljivalo se ono pa... Stranke sajtu, stranke sajtu. Nema veze ni sa jednom od ovih. I sa jednim, nema. Nema veze. Možete samo da ponovite koje su ovih pet sindikalnih organizacija, ako može samo da... Znači, sindikat smenskih radnika PD Tent Obrenovac, nezavisni sindikat elektrodistribucije Beograd, sindikat nezavisnost RB Kolubara, sindikat nezavisnost ED Jugoistok Niš, i sindikat radnika elektrodistribucije. Vreme je i za sportske aktivnosti iz opštine Lazarevac. Naime, Karate klub Kolubara održao je ovog vikenda poslednji trening u sezoni i najavio pripreme za predstojeća takmičenja. Predsednik Karate kluba Kolubara Lazarevac dr. Dragan Sinđelić i trener tima dr. Čedomir Sinđelić odlučili su da kraj ove sezone treninga i uspešnih nastupa na takmičenjima ozvaniče konferencijom za medije, gde su rekapitulirali ukratko dosadašnje aktivnosti i najavili detaljnije neke buduće. Karate klub Kolubara kao deo reprezentacije tradicionalno odlazi ove godine na svetsko prvenstvo u Melbourne, Australija, daleka distanca. Pre 4 godine je bilo svetsko prvenstvo u Majamiju. Mi smo ušli u finale, izgubili smo Italijana, tukli smo Amerikance koji su bili najbolja ekipa. Ove godine idemo da branimo jednu od medalja. Malo teža ekonomska situacija i je praktično reprezentacija desetkovana, tako da nas ide samo 11. Ja moram da kažem da smo sredstva nabavili, predsednik opštine kao predsednik savjeta za sport je dao određena sredstva, Vita Dimitrijević koji je standardno uz nas, neka javna preduzeća, i moram reći da smo mi ličnim sredstvima, dosta ličnim sredstvima se uložili da bih otišli. Ja lično sam dao svoja sredstva i za kartu i za smeštaj, što je, ne bi moglo da se podičim, ali je, ako hoćemo da odemo i da nešto uradimo, onda mora i da se žrtvemo. Celo proleće smo trenirali, ekipa je dosta solidna, izbori su ponovo za predsednika VKC-a. Ja moram ponovo da istaknem da je VKC članica TAFISE-a, mi smo članice VKC-a, što smo praktično pripadamo i Olimpijskom komitetu. Sledeće godine će biti isto na azijskom delu svetsko prvenstvo organizacije TAFISE, što pretpostavljam da će ova ekipa i ponovo učestvovati. Ja se vama zahvaljujem medijima, znači Avaksu, Gemu i Kolubari, posebno mom prijatelju Zoranu Lazareviću, jer je vrlo značajno da nas isprate, kad goste nas ispraćali, mi smo donosili medalje. Selektor i trener Karate kluba Kolubara Čedomir će vam nešto reći o formi ekipe koju vodi. Znači, mi se vidimo ovde 17. Ja očekujem možda jednu medalju ili pojedinačno, bili bi zadovoljni i sa bronzom ekipno, čime bi praktično kontinuitet medalja bio dovoljan za to. Ja kao selektor seniorske reprezentacije, da pričam o ovom karate delu, zadnjih par meseci se stvarno kvalitetno radilo ovde kod nas u klubu. Ja imam sreću što sam selektor reprezentacija i trener karate kluba Kolubarec koja najviše daje članova reprezentacije. Tako da su mi oni uvek tu na oku, uvek mogu da ih, što se kaže, kontrolišem i brinem u njihovom radu, njihovoj formi. Srpska karate unija zadnjih 15 godina od kad je članica Svetske karate konfederacije uvek dolazila sa evropskih svetskih prvenstva sa medaljama. Nadam se da će to biti i ovaj put, međutim, znate šta, znate kako je u pojedinačnim sportovima, znači nikad se ne zna, tu su povrede, tu su dan, da li neko ima dan, nema, svaki put, ja što kaže predsednik, ja sam zadovoljan ako bude jedna medalja, sve preko te jedne medalje je ekstra. Australija je, što se kaže, dalek put, malo vremenske zone su takve kakve su, to je sve na što moramo mi da se priviknemo,
ali što se kaže kako nama, tako i drugima. Ima informaciju da mnogo jake reprezentacije dolaze na svetsko prvenstvo u Australiju. Znate šta, to je dalek put. Kogod povede takmičara, povede najbolje takmičare. Tako da preko 30 u svakoj kategoriji najboljih takmičara iz svih zemalja. Ja kažem, mi imamo rad iza sebe, imamo iskustvo, imamo neke medalje koje smo osvajali u prethodnom periodu. Neću ja kažem da idemo kao favoriti, jer to mnogo je teško takve reči reći. Međutim, imamo zlatne sa prošlog svetskog prvenstva u Liberecu, bronzu iz Libereca, Velja je bio već šampion sveta u Majamiju, Dejan Jovanović šampion sveta u Liberecu, što su neke medalje koje se brane sad u Australiji, i ako se odbrane, ja kao trener ću biti prezadovoljan. Ova generacija karate kluba Kolubara je, mislim, nešto što je teško će se ponoviti. Bićemo na okupu još neko vreme, pokušati da još medalje donesemo ovaj grad, jer ono što je fakat, to je da je karate klub Koluba najuspešniji klub sigurno u opštini. Neki možda to osporavaju, ali dobro, mislim, nek dođu pa nek vide šta i kako se radi u klubu, pa onda možemo da pričamo. Na konferenciji su se kratko predstavili i učesnici svetskog prvenstva, koji će nam sigurno, kao i do sad, osvetlati obraz. Sa prošlog svetskog prvenstva iz Litvanije doneo sam dve zlatne medalje, ekipno i pojedinačno. Ekipno sam bio kapiten reprezentacije, pojedinačno sam bio u srednjoj kategoriji, do 78 kg. Sad u Australiji očekujem da se ponovi taj uspeh, mada ne bi bio nezadovoljan ni bilo kojom medaljom od prva tri odličja. Ja sam svetski prvak iz Češke i svetski prvak iz Litvanije. Sad u Australiju, u Sidneju, branim titulu svetskog prvaka, pa ćemo da vidimo što će biti. Nastupaću u kategoriji do 1 pona. Očekivanja, nadam se da ću ponoviti uspeh iz 2007. kada sam osvojio bronzanu medalju. Ovo je drugo moje svetsko prvenstvo. Očekujem medalje ove godine, kao i svake prethodne. Dađu sve od sebe i nadam se će biti i ove godine. Takmičit ću se u kategoriji seniorki minus 60 kg. Jedini sam predstavnik Srbije od ženskih takmičara. Od takmičenja očekujem da volila bi da osvojim medalju. Konkurencija će biti veoma jaka, preko 20 takmičara će biti u kategoriji, tako da svaka medalja bi bila uspeh. Pratili ste Hroniku regiona, bilo je to sve što je naša novinarska ekipa pripremila za gledaoce televizije AVAX. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju koje nam pružate svakog radnog dana. Doviđenja.